Dobar dan, sve će rad. Što me gledate tako čudno? Ali smo se... A? Dečko, ti si šef njihov, jel? Ja. Šta si desilo to? Imali smo manji kvar, tačnije bager je prekinuo kabel za... Dobro, ste vi imali skicu gde su kablovi? Da, ali ovo je nešto specijalno bio tu. A? Specijalno je bio plitko u kopanju. Jel vam neko rekao, vojte računa, to su kablovi? Ne mogu, nisam ovlašćen da dajem te izjave. Pa dobro, čekaj, jel ljudi 16 sati nemaju struje? Čekaj, ne. Ovo je slanjoš ruku. Ovo ne mogu, nisam ne. Pa što je to pokinuto? Ti si dužan da objasniš, ja nisam došao zato što te volim. Pa nisam došao tebi da gledam. Nego kome? Kažem, ne snimaj. A? Ne snimaj me, čoveče. Pa kaži mi zašto je ovo isečeno. Da li ste imali skicu, neko treba da nam da, kad se radi projekat, skicu, da vodite računa gde radite.